Još uvek ne planiram da idem iz Srbije, još uvek nisam izgubila potpunu motivaciju, jer mislim da se u ovoj zemlji, da postoji potencijal koji može da se iskoristi i da možemo bolje da živimo u Srbiji. Ali iz godine u godinu osjećam se veću mogućnost da će mi se mišljenje promeniti. Nemam konkretan plan gde bih išla, ali bih voljela da odem na jedan period od nekoliko meseci, da li je to neki program, ali u svakom slučaju jedan kratkoročni period u kom bih ja videla da li to što se meni nudi van Srbije znači kvalitetan život i koliko ja ovde gubim za tu neku borbu koja nema izvestan kraj. Razmišljala sam o masteru negde preko. To je sad dosta skupo, pa nekako gledam da hvatam neke stipendije. A u isto vreme i ne bih htela da odem. Razmišljam onda o masteru u Beogradu ili nešto slično tome. A volela bi da živim u suštini svuda i volela bi da vidim sve i svašta. Tako da nekako mislim da ću da cirkulišem svuda po Evropi, to mi je neki plan, ali bi se uvek vratila nazad i volela bi da mogu da ostvarim validan život u Srbiji sa nekim mogućim prosperitetima. I sad za sada, u naredne dve godine sigurno ne idem nigde, a onda ćemo videti kakve mogućnosti mi se otvore i šta sve me čeka negde drugde. Neki planovi su da upišem master ovde prvo, to je bar za sada plan, ali to ne isključuje da idem odavde nakon toga ili možda čak i pre upisivanja tog mastera, zato što, ne znam, mislim, ginemo ovde, borimo se, radimo neke stvari koje radimo, a ne vidimo nikakvih nekih rezultata za to. Što se tiče drugih, mislim, većina mojih kolega hoće da upiše mastere negde na strani. Sad glavni problem je tu finansijski, gde su stvarno skupe školarine za većinu tih univerziteta, zato što nismo u Evropskoj uniji i tako dalje. Ali da, većina njih će napustiti Srbiju.